Pozdrav, evo nas u ovom prelepom ambijentu Adebojane gdje završavamo putovanje koje ide u serijalu Srbija, Makedonija, Albanija, pa preko Crne Gore za Srbiju. Ali sada ću da ispričam jednu anegdotu koja nam se desila u Makedoniji, meni i mom sestriću Filipu, i tako ću da ubacim neke kratke pričice između ovih glavnih snimaka. Bili smo na nekom festivalu pre 7-8 godina, tamo se održavao neki ulični festival, Basker Fest se zove. I bili smo nekih mjesec dana, sam festival je bio ništa posebno, loša kinta, loša hrana, loši ljudi, povratak je bio loš. Znači, sestrić i ja se vraćamo iz Skoplja za Novi Sad. Neverovatno. Idemo, seli smo, ja volim da sedem pozadiju autobus, tamo one šarage popularne. I tamo mi je cool, jer ako nema puno ljudi, onda može se legne, se spava. Tako da volim šarage, udobnije, može se, imaš više prostora. I nas dvojica sedimo, bio je pun bus, kažem Skoplje, Beograd, noćni bus. I sad mi dolazimo do makedonske granice i ulazi carinik Makedonac, dođe do nas, pogleda nas onako ispod oka malo i ode. I okej, prođemo mi i ulazimo na srpsku granicu i dolazimo tamo do... U stvari, znači, bus se zaustavlja. Sad nekad putnici idu napolje, na nekim, recimo u Hrvatskoj, oni vole, autobusi Srbije vole da ljudi Srbi izađu napolje, da malo prošetaju, da ih drndaju, a nekad carinik, to jest pandur, uđe, proveri pasoše i šta znam i to je to. I sad ulazi policajac naš odavde i ni pet ni šest, znači niko nije gledao, nego ide direkt do nas, nas dvojica u šaragama, a čim sam ga vidio, rekao, evo, ide kod nas. I onda sam vam, momci, aj vamo. Rekao, Fićo, sledi nam pretres. I ja tu nosio neke kostime, neke balone, naduvavanje, pičke mamine. Izlazio mi tamo, vodi nas u te male prostorije gde se pregledaju ovi. I sad, ja sam imao tu jednu čudnu situaciju da sam krenuo iz Skoplja bez jedne čarape. Prosto fali me, izgubio sam jednu čarapu, a inače, mislim, čarapa u muškom svetu može se koristiti za razne namene, ne samo za navlačenje nogu. I sad se o svemu fali me ta jedna čarapa, tako da malo je bilo bizarno, imao sam jednu čarapu. Druga noga mi je bila bosa u cipeli, čude neke osjeće, kao da si polugo. I ono tako, idem bez čarape. I sad mi uđemo unutra i prvo mene pretresa. I ja sad vadim stvari iz džepa, šta gde stoji i vatam se pozadi, guram ruku u džep i vadim ono čarapa. Ovako pandur gleda, ja vam pokazujem čarapu i lik ono kao, u redu je kao, možeš izaći. Skenio se čovjek jako kad je vidio čarapu da vadim iz zadnjeg džepa. I ja ništa, ja se stavio stvari nazad, neka torbica, šta, i krenuo onda da pretresa Filipa, Filip isto gleda, smena glas. I ja otvaram vrata, izlazim i pogledam Filipa, kažem sretno. Pandur se okrene, ono, tako jedan upitnik velike, njegov je, šta, what the fuck, Filip se smeje, ja izlazim napolje. I to je bilo u principu to, panduri, nismo ništa imali. I kasnije bus dolazi za Novi Sad, dolazi na stanicu u Beograd, i tamo izlazimo napolje. Ja sam inače u Makedoniji bio povredio leđa, imao sam neko ušinuće, gadno, hodao sam kao majmun četvronoške, polu uzrinuto, ono kao majmun je u stvari, ne skoro četvronoške, nego ovako i jedva sam vukao, imao smo gomilu stvari, kažem, nosili smo neke kostime, pičke materine i dođem u BG5 ujutru, znači treba da prebacim sa autobuske stanice da nosim stvari do Ž stanice da hvatam voz za Novi Sad. Leđa su me nenormalno bolela, nisam mogu da vuglim ništa. Ja, tu su ovi bili porteri, nosači. Ja ne znam koje su cene u Beogradu, ja kao da sam iz druge države, Novi Sad, Beograd, potpuno dve druge planete. Ja nisam proverio, što uglavnom radim, pitan koja je cena. Ja kažem liku, ajde brate da poneseš ove stvari, pošto ne mogu, poredio sam leđa, platit ćemo te naravno. Znači to je nekih možda 100 metara. I lik tu na tovari, neki, kažem, veliki balon smo imali,
šta znam, neke kofere i on to izgura neki stotinjak metara i ovaj, ja rekao, važi maturi koliko? 1000 dinara. Šta? Kao 1000 dinara, gledam, brate, kakve 1000 dinara jebote. To ne, mislim, taksi me ne bi zašao toliko da sam uzor, razumeš, da ide. Ja kažem, druže, ja ti ne mogu dati toliko para, brate, to nije okej, okay, vamo tamo i onda tu nešto smo se cvenkali, dogovarali i na kraju sam nešto 500-600 dinara. Jezivo, ne znam stvarno, jer porteri toliko uzimaju nosači, brate, za 100 metara u Beogradu, ali me to nije normalno. Tako da, uglavnom, generalno iskustvo nalaže da gde god odeš, šta god da kupuješ, bez obzira ako nešto nema cenu, dogovaraš bilo šta, dogovaraš cenu napred, pitaš da se ne zajebeš i paziš. I to je tajno oružje čarapa. Ovaj, čarapa u zadnjem džepu, koja definitivno jako dobro radi posao. Mislim da niko ne želi da pretresa nikog kad se nađe ovaj čarapa, kad ovaj ima čarapu jednu, jako degutantno. Eto, jedna mala anegdotica iz Makedonije, a onda ću izbaciti sutra jedan snimak kako smo bilazili ovu pijacu koja je u Skoplju, u onom albanskom delu, znači ta pijaca i taj ceo gore deo čaršije sa 1000 zlatara, sa nekim slatkišima, onako, to je neka mešavina, onako, dosta istočnjački sad već to ovaj, liči, mnogo više od onog zapadnjačkog dela grada gde su sve one skulpture. Ajde, vidimo se, ćao ljudi.